kandidiranje kreće naravno večeras u mitingu, jedan fantastičan event, a upravo, u pitanju je naravno lice godine 2016, to je upravo ovaj divni mali flyer koji vidite ispred mene. Imamo šest devojaka i šest republika koje su naravno obučene u fantastične etno kostime i u etno momente i naravno Jelena Ivanović ispred svoje agencije i večeras po ko zna koji put jedna od mojih dragih gostiju u modiranju. Jelena, da li se ti ludo modiraš? Ja sam potpuno luda koliko obožavam modu u svakom njenom aspektu. Misliš luda za tobom, znači luda za modiranjem? Luda za modiranjem, kaži da. Kaži mi, draga moja, ovako si ti nekada počela i sada si upravo, već naravno to gledaoci koji prate modiranje znaju, imaš svoju agenciju već, ja mislim, nekih 10 godina i ovo ti je već, mislim, 6. ili 7. lice godine koje organizuješ, je li tako? Ti ćeš mi nešto malo bolje reći o tome i to naravno radiš vrlo uspešno jer, ja koliko znam, tvoje devojke su u posljednje 3 godine bile uvek na prvom mestu u odnosu na ceo svet. Tako je, tako je. Ono što je interesantno je da smo mi, znači, prethodne 3 godine odlazili na svetsko, vodeći devojke iz našeg regiona i sve 3 godine naše devojke, znači devojke agencije Model Scouting Office, osvajali su prvo mesto i postojala je lice godine sveta. Pa kad ti izlaš tako, onda tvoje devojke moraju da budu najbolje. Hvala, hvala. Jako je ozbiljan i selektivan scouting koji radimo. Castingujemo u preko 30 država celog regiona i biramo buduće top modele. Znači, kad kažem to, to nije fraza, to je ono što stvarno pratimo trendove, ono što se traži i castingujemo devojke koje zaista mogu da imaju ozbiljnu profesionalnu karijeru modela. Ono što vidim je da su devojke više nego top i naravno ti si ponovo okupila Jugoslaviju u malom, s obzirom da si iz 6 republika skupila devojke. Evo upravo vidimo 3 devojke, našu predstavnicu Mariju Žeželj, devojku iz Bosne i Hercegovine Jovanu Bulić i devojku iz Crne Gore Marta Šćekić, koje poziraju. Naravno, s obzirom da ste ovaj foto session danas zamislili upravo sa kompanijom Adria Media i sa magazinom Elle, Duška Jovanić je naravno glavni odgovorni urednik, a znam da vam je za ovaj styling vrlo pomogla Gordana Grubišić kao vaš saradnik i kreativni direktor, koliko znam, uvek manifestacije lice godine. Tako je, Goga Grubišić je naš stalni saradnik, partner manifestacije i ona je ove godine dala ideju tom konceptu Ethnology i pomogla nam je da, zahvaljujući kulturno-umetničkom društvu, jeste Krsmanac, dobijemo ove fantastične zubune i ove detalje od narodnih nošnji. Tako je, narodnih nošnji svih 6 država, to nije lako sakupiti. Fantastično. To je sve naravno stilizovao stručni tim magazina Elle. Fantastično. Kao što vidite. To super izgleda, naravno. Tako je. I sve ćemo to gledati ekskluzivno upravo u premium broju magazina Elle. Elle, naravno, to je oktobarsko, to je novembarsko izdanje. Decembarsko izdanje. A već decembarsko? Aha, pa to je novogodišnji broj. A pa to je baš onako iznenađenje. Ja, to je baš veliki. U oktobru novembarski broj je upravo završen, spremamo sledeći. Upravo tako. Divno. Kaži mi, ove godine je takmičenje gde, u Italiji, u kom gradu, Rim? Ili ove godine će biti na Siciliji, italijanski organizatori koji ovo već godinama prave, oni jako vole da to... To je isto kao od Dolce & Gabbana koji ne odustaje od Sicilije. Od Sicilije, ima naravno. Nešto u toj Siciliji, nešto u toj rustici, nešto u toj egzotici. Modiranje! Kako ti se dopada casting devojaka, s obzirom da smo večeras Jugoslaviju malom, 6 republika, 6 devojaka? Sad smo baš nabrajali, da. Predivne su, ja prosto ne... Imaš nekog favorita? Mislim, to možemo da... Znaš šta, čak su mi lepše u živo nego na fotografijama. Recimo, ako sam dobro prepoznala devojčicu Mariju Žed. Modiranje, Nina i Filip, modiranje! Tvoje predivne etno minđuše, ti si stavila etno na manekenke, a u stvari samo si sebi dala final touch. Ja sam etnolođ, malo sam pomešala sa modernim, tako da je to večeras koncept. Nisam uopšte ni sumnjala da će Jelena izbor da bude apsolutno najbolji, jer ona nije džabe najbolji evropski scout za devojke. Tako da ja svaki put, kako ti kažem, prepoznam, znam već njen rukopis. Koliko ti je trebalo da nađeš ove fantastične devojke? Par meseci ozbiljnog scoutinga, 6 meseci ozbiljnog scoutinga. Prelepe su, devojke su zaista top. Kaži mi, styling? Top, još bolje. Modiranje!